Dobar dan, dobro večer, dragi slušalci i gledalci. Ovo je podcast Šesta lična, podcast u košarci koji možete pratiti na Mondo portalu, na YouTubeu i na Soundcloudu. Ja sam Miloš Jovanović, ovo je 20. epizoda i evo, kao što sam već rekao, za jubileje uvijek pravimo nešto posebno. 10. epizoda moj omiljeni igrač Juba Lige, a 20. epizoda prva gošća u podcastu, selektorka Srbije Marina Maljković. Marina, hvala vam što ste došli. Kažem, jako interesantna emisija u posljednje vreme koju svi prate i gde novinar zna dosta o košarci, što je svakako zanimljivo da se poseti. Učio sam od oca. Eto, odlično. Hvala vam na komplimentima, Marina. Prvo i pre svega hvala na izdvojenom vremenu. Vi ste upravo završili jednu... Jutarnji trening. Jutarnji trening, a pre toga imali ste ono što košarkaši vam kažu omiljena faza pripreme. Kako je prošlo na Zlatiboru? Dobro, Zlatibor je ono udarno stvarno što se tiče naših priprema. Proteklo je dobro. Rekla sam i pre, svi smo onako čekali da se okupimo i da krenemo da radimo, jer eto i mene nije bilo neko vreme i devojke, s obzirom na to da nismo učestvovali na svetskom prvenstvu, nisu dugo bile zajedno. Tako da je generalno to prošlo dosta dobro. Međutim, s obzirom na stanje naše reprezentacije, imali smo bilo je dosta teško u svakodnevnom radu s obzirom na određene probleme. Znate da su u sastavu dve devojke koje su se nedavno porodile, da ima dve, tri devojke koje su zaista u ozbiljnim zdravstvenim problemima, i to noseći igrači ove reprezentacije, tako da nije bilo lako, ali smo odradili posao koliko god je to moguće na pravi način. Srbija je ponovo ukazana čast da bude domaćin jednog velikog turnira za žene u ženskoj konkurenciji. Imali smo vrlo pozitivne iskustva kada smo organizovali rukometna prvenstva. Sada organizujemo košarkaško zajedno sa Letonijom. To prvenstvo počinje 27. juna. Dve grupe će se igrati u Rigi. Grupa C se igra u Nišu, grupa D, gde je naša reprezentacija, se igra u Zrenjaninu. I play-off faza, osim prvog ukrštanja tih grupa u Rigi, se igra sve dalje u Štark areni u Beogradu. Ono što sad mene zanimljivo je, znači ovo je otprilike posle nekog vremena prvi ono ozbiljni turnir gde učestvujemo kao domaći. Mi igramo u Zrenjaninu. Kakvo očekivanje imate od domaćeg terena, konkretno u prvoj fazi i posle u areni? Kako posle to očekujete i sve? Pa znate kako, ajde prvo da krenemo od Zrenjanina, jer uopšte ne razmišljamo u ovom momentu o Štark areni, jer imamo jako težak put da uopšte dođemo do nje. Tako da je fokus sav na Zrenjaninu. Od prvog dana priprema je na sastanku devojkama saopšteno već od prvog dana, što se kaže, sve vezano za Rusiju, Belorusiju i Belgiju. Da im od prvog dana priprema skrenem pažnju na važnost naše grupe i koliko je ona teška i koje su tu naravno naše prednosti i naše mane s obzirom na protivnike, tako da aj znači cele te priče, jer zaista moramo da idemo više nego postepeno. Nismo u situaciji u kojoj smo bili ranijih godina. Očekujem da nas Zrenjanin tu podrži. Kažem, cele pripreme smo, meni je samo bilo važno da ih provedemo u što većem miru, i taj mir mislim da i da nekako mi se i s tim Zrenjaninom podudara neka mirnija priča. Samo se nadam, naravno, i mislim, u to ne sumnjam da će tribine biti pune i da će devojke imati podršku Zrenjaninaca. Mi smo u grupi sa, kao što su rekli, Belorusijom, Rusijom i Belgijom. Belgija spada u prva tri favorita na turniru, po nekim opštim prognozama. Prva grupa favorita su inače Španija, Francuska i Belgija. Posle njih, priključne grupi su Rusija i naša reprezentacija. Znači, od pet najboljih, po nekim prognozama, tri su u našoj grupi. Pa da, s tim što mi nismo tu prvih pet, nego po tim ako gledamo zvanične Fibine, da. Mi smo tu nekde 9. i 10. sa Rusijom. Ono što nažalost nama ne ide u korist, a to je da je Rusija u poslednjih, evo kako su krenule prijateljske utakmice u poslednjih 15 dana,
krenula da bude ozbiljan favorit, jer znate kako je sa Rusijom, sa Rusijom se nikad ne zna. A i sa muškim. I sa muškarcima i sa ženama. Ko će doći, a možda toliko imaju igračica, toliko imaju široku bazu da znate ko će biti trener i tako dalje. Međutim, Rusija je vrlo, vrlo opasna ekipa. Na kraju krajeva pre 2-3 dana su pobedili Španiju. Tako da... Ko je verovatno prvi favorit? Prvi favorit, ovo jeste tačno. Znači, Francuska koja na kraju krajeva i vrlo onako rigorozno i sa puno samopouzdanja to iznela u medije na samom njihovom okupljanju. Mi idemo na zlato. Nas ne zanima, mi idemo na zlato. Dosta je više bilo medalja. Sada želimo da idemo na zlato i to zlato treba da bude uvertira za olimpijske igre 2024. U Parizu. Tako da su oni, da kažem, onako baš vrlo smelo to najavili. Belgija u posljednje godinu dve ima sjajno okupila isto ceo tim, znači sve igračice koje ranije nisu bile na okupu, sada su tu svi, definitivno su jedna od glavnih favorita za zlato, kažem Rusija, posebno s obzirom šta pokazuju u posljednjih 15 dana. I sad ono što je najvažnije je da će to biti za sve ljubitelje ženske košarke, košarke uopšte, da će prvenstvo biti više nego dobro, kažu, možda i po najbolje u poslednjih 10 godina po kvalitetu. Ima puno ekipa koje mogu da naprave raznorazne iznenađenje. I ta Belorusija je jedna, isto okupila najbolji mogući sastav sa 4-5 po najboljih igračica Evrope. Jedna Slovenija, recimo, sa koju ljudi malo znaju i tako dalje. Ali ima, sasvim sigurno će biti, ljudi će biti iznenađeni kvalitetom ženske košarke. Kada uporedimo pred Evropsko prvenstvo 2015. na kojem je reprezentacija Srbije ostvarila najveći uspeh u skorijoj istoriji, a ja bih rekao istoriji generalno, kakva je atmosfera u kampu reprezentacije, da li su devojke, mislim, ima još ono što bi rekli preživjeli iz te generacije, kakva je atmosfera u kampu kada uporedite tada, pred 2015. i sada? Drugačije u smislu, mislim, devojke su ostarile, što sam ja rekla, imaju, prosto zrelije su, definitivno. Na 2015. su one u svakom smislu bile mlade i mi smo onako bili reprezentacija koja je i nesvesna svega bila. Kvaliteta protivnika, što je naravno bilo dobro, jer smo i pobeđivali mnogo jače od sebe, poput Francuske, poput Turske, u tom momentu Belorusije, pa onda i na olimpijskim igrama, ona senzacionalna utakmica protiv Australije, ali sve je to bio deo da mi sa tom nekom našom, jednostavno nismo dozvoljavali sebi da mi nekog ne možemo da pobedimo, da smo mi slavi. Sad je tu situacija drugačija, ali ljudski drugačija, ne sportski drugačija. Jer recimo kapiten ovog tima, Jelena Milovanović, je postala majka. Mislim, devojka se udala, postala majka. Sonja je isto na sreću svih nas na pragu UDS-a sa Milošem Vasićem, našim veslačem. Olimpijcem isto, tako da, mislim, lepa veza sport u Srbiji, onako kada oni su se i upoznali u Riju na olimpijskim igrama, ali hoću da kažem, to su sad već ozbiljne žene. Jasno. Nisu više one devojčice iz 2015. godine, one sasvim sigurno, i to je moja obaveza, da tih 12 i starijih i nešto mlađih, kogod da bude tu, da sve imaju istu želju da urade najbolje za ovu zemlju. Ne treba da se priča koliko bi to bilo lepo i koliko bi one želele, s obzirom da smo domaćini, znači još pojačano s tim, ali treba videti šta je realno. Postoji li neki pritisak domaćinstva i to što ćete igrati pred vašom publikom? Ne, jer od prvog dana sam, s obzirom da sam ja ličnost koja više meni to pritisak, meni kada neko, joj, imam pritisak na poslu, meni je to i smešno. S obzirom da već godinama živim u tim uslovima da na kraju krajeva vodim i klub i reprezentaciju.
pored toga i pokret, recimo, koji je ogromna moja obaveza i uzima dosta mog vremena. Znači, šta hoću da kažem, uvek sam u svakom momentu bar na dve, tri strane vođenja ili rukovođenja određenom grupom ljudi, ekipa, košarkaša, i svega sa strane, znači stručnih štabova i tako dalje. Tako da, ako tu ne živiš sa pritiskom ono svaki dan, tako ti to nije potpuno normalno, mislim, to je jednostavno nepoznato. I samim tim želim da to prenesem i na svoje igračice i zaista mislim da ta strana ne može biti problem i da ćemo mi to domaćinstvo učiniti sve da ga preokrenemo u onom pozitivnom pravcu i da stvarno te neke poteškoće koje sad imamo, da nam ta publika stvarno pomogne. Ono što treba da naglasimo je, vi ste blago to spomenuli, naglasit ćemo svakako da prvih šest sa ovog evropskog prvenstva se kvalifikuje za olimpijske igre u Tokiju sledeće godine. Koliko je... Prva ekipa ide direktno, ostaje u kvalifikaciji. Koliko je bitno za našu košarku, žensku košarku, da održi kontinuitet na tim velikim takmičenjima. Poslednji put smo napravili stvarno lep rezultat, bronzana medalja, ta mitska utakmica protiv Australije, s kojoj ja iskreno, eto, mislim, sećam se da sam gledao i eto, gledam i ne verujem, mislim, uz svo dužno poštovanje, stvarno smo odigrali vanredno dobro. Ali koliko je bitno održati taj kontinuitet i biti stalno prisutan na velikoj sceni? Strašno. Evo, sad ću vam reći prosto. Samim tim što nismo igrali ovo svetsko prvenstvo koje je bilo prošle godine u Španiji, kažem opet, desile su se, ne možemo da predviđamo i da li bi bilo, šta bi bilo, ali da su devojke učestvovale na svetskom prvenstvu, kao što je bio slučaj u poslednjih nekoliko godina, sasvim sigurno bi možda morale da odlože trudnoću. Da li me razumete? Evo, znači, tu su dve košarkašice, i Jelena Milovanović kapiten i Miljana Bojović, znači na neki način to bi se opet bi se drugačije organizovale. Da, eto, kao što je Sonja, da bi naravno maksimalno ispoštovala evropsko prvenstvo, pomerila čak i Miloš, koji je isto sportista, znači pomerili su svoju svadbu za posle evropskog prvenstva. Da li me razumete? Znači, prosto samim tim što nije bilo sportskih obaveza u planu i programu, što je prošlo leto bilo, mi jesmo napravili okupljanje, ali je bilo prazno takmičarski, dok su druge ekipe bile na svetskom prvenstvu, naše devojke su, eto, radile druge stvari, znači sportski su bile oslobođene, to nikako nije dobro, to nikako nije bilo nije dobro i oseti se. Mnogi su pričali, super, sad će da se odmore. To nikada ne može biti dobro, prosto dok si u tom ritmu, dok si u tom kontinuitetu košarke i evropskih prvenstava, svetskih, olimpijskih igara, u tome si. Kad prestaneš, onda radiš neke druge stvari. Znači, prosto taj ceo plan, svoj životni, sve praviš na jedan drugačiji način. FIBA je razvodnila dosta taj muški kalendar, pomerila Eurobasket sad na čet manje više. U ženskom kalendaru su stvari još uvek... Drugačije su nego muško. Da. Koliko je to bitno, sami ste rekli, okupljanje. Znači, koliko je bitno držati kontinuitet, ne samo selekcije kao grupe igrača, nego držati reprezentaciju na okupu sa takmičarskim utakmicama. To je zaista... Od velikog značaja je, kažem. Mi smo okupili, ja kako sam se vratila opet, mi smo već u februaru, znači u januaru sam došla nazad, u februaru smo se već okupili, pa smo se okupili u maju, ali sve su to turniri i prijateljske utakmice, mislim. Mi koji smo u sportu znamo da to nikada ne može biti isto. Znači, živa municija je živa municija. Tako je. U muškoj košarci svedoci smo nekog evolutivnog trenda da se igra sve više nekako ubrzava i da se fizičke predispozicije sve više i više cene, u smislu sada kada se gledaju ti draft šitovi za skaute i sve to, ljudi uglavnom prvo mere wingspan, pa raspon ruku, pa koliko možda skoči, pa tako dalje. Kakve su trendovi u ženskoj košarci prethodnih godina i kako ona napreduje u tom nekom smislu? Pa ima dosta sličnosti. Ima tu dosta sličnosti. Znate kako, to je sad razlika između muške i ženske košarke. Svakako da uvek postoji, žena neće moći nikada skoči kao muškarac i
da uradite neke stvari. Ono što strašno raduje je u poslednjih nekoliko godina izuzetno lepe reči na konto ženske košarke od vrhunskih košarkaških trenera, pričamo iz muške košarke, vrhunskih igrača, po najboljih igrača, što iz NBA-a, što iz Evrope, gde neretko čujete da im je lepše da gledaju žensku košarku, da vide lepšu košarku u celini nego na muškim utakmicama. Znači, samu igru, da je sama igra mnogo lepša. I znate već da je krenulo ozbiljno i u NBA-u da su krenule žene treneri i jednostavno mnogi uzimaju Tony Parker koji se juče oprostio od košarke je postao predsednik mog bivšeg kluba Liona, one su sad prvakinje Francuske, uložio mnogo u žensku košarku i takvih primjera je zaista puno de onako važni ljudi iz sveta muške košarke biraju da ulažu i da prave neke svoje klubove ili da na bilo koji način budu u kontaktu sa ženskom košarkom. Ono što ljudi koji nisu pratili žensku košarku, ono čime će svako budu gledali, a gledat će, nadam se, ono što je mene fasciniralo kad sam počinio da pratim žensku košarku je neverovatna količina kontakta koja se dozvoljava. Čini se da je sudijski kriterijum u ženskom basketu dosta ovako labaviji nego muški, mnogo manje se sviraju te stvari. Znači, ljudi se prosto nekad iznenade kako to izgleda, koliko su žestoke te bitke. Ima istine u tome. Kažem, male su rad, postoje neke one evidentne razlike koje svi znamo, ali male, možemo i muška ekipa i ženska ekipa mogu da igraju pressing po celom terenu, mislim, ono što može, može. Drugo, ono što najviše isto iznenađuje muškarce je posvećenost žena. Posvećeni su i muškarci daleko od toga, ali ta neka, da kažem, posvećenost bez granica. Jer samim tim što je novac mnogo manji, tvoja ljubav bi trebalo da je mnogo veća. To je slučaj sa manje više svim sportovima da je novac manji. Apsolutno. Entuzijazam izgurava. Jeste. I na kraju krajeva ima i dosta, to su stvari koje su uvek interesantne. Sad je recimo trend da muški treneri idu u ženski sport. Nedavno sam imala predavanje u Francuskoj sa vodećim, sa njihovim selektorom muške odbojke, koji je namerno otišao da treba, znači on je selektor muškaraca, Francuza, odbojke, reprezentacije, a otišao je da bude trener u klubu ženskom. I onako na pitanje, pa zašto? Pa kaže, hoću da budem vrhunski trener, maher, ja to ne mogu dok ne budem umeo da rukovodim i sa ženama, jer sam čuo da je to mnogo teže. I sad je generalno i to trend u svetu. Tako da, to je sad ona tema o kojoj jako često pričam, što na tim predavanjima koje dosta držim, što je ovako da koliko je teže raditi sa ženama. Tako da rezimiramo celu priču. Ovo što sam rekla malo pre, mislim da će ovo evropsko prvenstvo zaista, zaista za ljubitelje košarke, jer svi mi volimo košarku, ne sa ženske, muški, biti nešto što zaista onako vredi i privući će maksimalnu pažnju. Marina, da odemo, počeli smo zanimljivu temu, da odemo malo nazad, mi smo generacijski slični, oboje smo odrastili u zemlji gde je ženski sport na klubskom nivou bio dosta ozbiljno tretiran. Imali smo prvaka Evrope, jedinstvo iz Tuzle koji su igrali Mara Lakić, Razija Mujanović, imali smo rukometne prvake sa Cecom Kitić, to je Radnički, čini mi se, iz Beograda. I bilo je dosta posvećenosti, ženski sport generalno gledao se malo drugačije, znači gledao se kao ravnopravni muškom sportu, mislim, mi Klemci smo znali i Kosu, Rađe i Divac, ali znali smo i Arbutinu i ostale ženske košarkašice sa onih utakmeci iz Seula i čega sve već. Gde se umeđu vremenu, pošto sada medijska posvećenost ženskoj košarci i ženskom sportu generalno, osim ako nije iz nekih petih razloga, ali gde se to izgubilo u ovih 25 godina? Znate kako, prva stvar je
u stvari nešto što ja ne volim i što mislim da je u nas Srba jedan ozbiljan problem. Kad napadaš nekog drugog, eto, to učim svoje košarkašice, da uvek pođu od sebe, da nikad ne traže alibi, koja je isto reč na koju se ježim, koju životno ne podnosim. Znači da nikad prstom ne pokazuješ na nekog drugog, nego da prstom pokažeš na sebe. Zašto vam ovo kažem? Zato što mislim da svi mi koji radimo, mi žene koje smo u ženskom sportu, što sportiskinje, što treneri, što rukovodioci raznorazni, prvo mi treba da napravimo jednu ozbiljnu priču. Mislim da je tu dosta problema. Jer u svim sportovima nekako kad se završi ta neka igračka karijera ili koja god, niko više ne želi da bude uključen nigde. I nije tačno da ne zovu. Raznorazni klubovi, savezi i ostale institucije i tako dalje zovu, pozivaju žene sportiskinje. Međutim, nekako jako, jako je tu slab odziv, znam i lično, mislim, iz svog iskustva, tako da sasvim sigurno mogu to da tvrdim. I onda se stvara to, pa mi nismo pozvani, mi nismo ispoštovani kao muž. Nije tačno, ajde radimo, ajde se okupimo. Ja sam uvek neko ko kreće od toga. Ajde da mi uradimo najbolje što je do nas, ajde da mi budemo jaki tu i tu, ajde da svojim radom zaslužimo neku pažnju, to je i neki model ovoga svega što je recimo slučaj ženske košarkaške reprezentacije i tih rezultata koje ona postigla. Ono što isto ne mogu da ne izdvojim, to je taj moj pokret gde se deca potpuno besplatno, to je devojčice, bave sportom. Znači uvek ima prostora da činiš dobro za svoju zemlju, za devojčice, za ženski sport. Imamo puno sastanaka često, ali je sve to u raznoraznoj organizaciji raznoraznih grupa, ljudi i tako dalje, ali ništa nije konkretno. Spomenjete pokret, to je jako dobra inicijativa i jako dobra tema, evo čisto da spomenem, ja živim u Vrčinu, kod nas u selu postoji izuzetan ženski rukometni klub Avala koji je prvak na nacionalnom nivou za svoje mlađe kategorije i sve to, ali opet to je nešto što znaju ljudi koji su odatle. Znači, generalno, čini se da i kada pogledamo u medije, što je sigurno neka naša greška, ne postoji dovoljno uzora ženskog sporta. Neko ko bi možda motivisao devojke, devojčice da krenu da se bave sportom. Šta mi možemo njima da pružimo, osim one standardne priče, ovo je dobro za tebe, ajde, kao roditeljski, ono da kažeš, ovo će ti valjati, bit će dobro za tebe, ali šta mi možemo njima da pružimo i kakve uslove i da li bi možda mogli da poradimo medijski na kreaciji nekih ženskih heroja, jer svi muškarci zna, što kaže selektor Đorđević, postoji rupa, kada je muška reprezentacija bila dobro, deca koje su pratila postali su dobri. Šta možemo da uradimo u tom pravcu? Kažem, u poslednje godinu dve bilo je zaista niz onako ozbiljnih sastanaka. Ono što je pozitivno u ovom momentu je da je zemlja maksimalno fokusirana na sport. I da se traže neka i da se maksimalno ulaže u sport, pričam iz svog iskustva. Ono što ja odgovorno znam. E sad, bilo je nekoliko sastanaka važnih na tu temu, nije dovoljno. Imam i svoj lični projekat za ženski sport u Srbiji, šta i kako, baš to što me pitate, šta i kako raditi. Ajde sad, naravno, sad je i meni u glavi prioritet ovo evropsko prvenstvo, ali ja verujem da će se to sve u najskorije vreme rešiti, jer kažem, treba samo da se, da kažem, onaj konačni, onaj krajnji, eto, da se i u poslednje godinu dve je bilo više sastanaka neko ikad na tu temu za ceo ženski sport u Srbiji, jer zaista bila s vama medalje jednako. Imamo takve sportiskinje da je to, imamo ove odbojkašice koje su strašne sa rezultatima koje one prave. Imamo jednu Tijanu Bogdanović, imamo Milicu Mandić, imamo Španović, imamo, da nekog ne zaboravim,
Zoran Arunović, Veslačice su isto. Veslačice, znači imamo toliko, poenta je samo da ljudi shvate da je, i ljudi to shvataju na kraju, evo, vi mi recite, kada se osvoji zlatna medalja na olimpijskim igrama, je li vama bitno da li je žena ili muškarac? Ne. Nije, bitno je da je to medalja za Srbiju. Tako je. I to je suština. I sad samo kogod ne zna i kogod razmišlja na neki pogrešan način, ja samo vratite se unazad olimpijske igre i kažete mi ko je osvajao medalje za Srbiju. Unazad, evo, 15-20 godina, koliko god. Tako da, ajde da kažem, potrebna nam je taj samo neki završni čin, ali mislim da imamo Olgu Danilović, koja je isto ogroman potencijal. Znači, može jako lepo da se napravi svašta nešto vezano od same baze. Naravno da se što više devojčica uključi u sport, nešto poput pokreta mog, koji je naravno specijalizovan za košarku, ako pričamo o celom sportu, pa skroz do reprezentacija ove zemlje, to jest do vrhunskog sporta. Ima, postoji plan, imamo plan, kažem, čekamo taj neki završni čin, jer zaista mislim da je to mislim, mi znamo šta je sport za našu zemlju. Svi dolaze, svi su fascinirani, pa evo i sad ti Kinezi o kojima mogu mnogo više da svedočim nakon godinu dana provedenih u Šangaju, koji na kraju krajeva toliko dolaze u našu zemlju zbog sporta, da bi učili od nas. Tako da, sasvim sigurno je to nešto što treba u skorije vreme da se i završi, da se napravi jedan ozbiljan projekat, jedna ozbiljna kampanja, jer Srbija mora da bude ponosna na... Znate, kad ste stalno ovde, nemate svest ovo baš o čemu vam ja pričam. Nama je sport toliko važan u našim životima da mi koji smo u inostranstvu stalno dobijamo pitanja, pa kako vi toliko sport, zašto je vama sport toliko važan? Ili košarkašica francuskinja, kada kaže našoj igračici baci se za loptu, u momentu kada smo ih pobeđivali u finalu 2015. a ja sam trenirala Lyon, klub u Francuskoj, igračica pita, ona hoće ona da se baci, jer joj je trener rekao, ali ona ne zna što bi se bacila. Zašto bi se bacila ona za tom loptu? Ne shvata tu ogromnu ljubav, zašto bi ona to činila. Uradit će li je trener kazao, ali da će ona to sama od sebe i iz ogromne želje i ljubavi i te posvećenosti koje smo malo prepominjali, ne. Na kraju je to napravilo razliku. Marina, mi smo u današnje vreme, mediji su ušli u sve što se tiče profesionalnog sporta, pogotovo oko košarke. Mi sad znamo ono što pred 20-30 godina nismo znali, mi se znamo u prste. Evo, u ovoj emisiji su ljudi imali svoje svedočanstva kako se spremaju za draftove, kako se spremaju ovako, onako, kolika su njihova odricanja. Ono što nismo često imali priliku da čujemo je kakva su odricanja neophodna za profesionalne ženske sportiste. Biologija je drugačija. Sami ste spominjali, dolaze do trudnoće, dolaze do različitih faktora koje muški sportisti nemaju. Koliko je odricanje neophodno da bi postali vrhunski ženski sportisti? O, strašno. Sad, znate kako, ono gde ih ja kao trener najviše napadam i niko ne voli da govori o sebi, uvek je ono, pitajte igrača, ali zna se neka moja disciplina i način na koji radim i koliko sam zahtevna i koliko stalno pominjem prevazilaženje bola, granica bola i tako dalje. Znači, koliko umem biti sportski surova prema njima. S druge strane, volim opet realnost da se sagleda koliko je težak taj put svih žena, devojaka koje su profesionalni sportisti, ne samo naravno košarkašice, već vrhunski sportisti. Strašna su odricanja, mnogo je teško, treba krenuti od samog početka. A to je da one jako mlade odlaze, one zarađuju za celu svoju porodicu, u većini slučajeva je to tako, e sad, ali to nije prirodno, a posebno ne na Balkanu. Znači, u redu je da mnogo je lakši put dečaka koji se zaljubi
u košarku recimo i koji ode od kuće i koji sutra izdržava celu svoju porodicu. Ali je mnogo teško kada devojka u 15 godina izdržava celu svoju porodicu. Ili u 20, ili u 25. Pa naravno, i da nađe muškarca koji će, pa da se razumemo, pratiti nju u toj priči. Razumete me. Tako da, to su sve mnogo teške stvari i to je nešto gde ja apsolutno u bilo kom momentu, ako ih negde razumem i ako im negde tražim neko opravdanje, na konto životno opravdanje ili kako god hoćeš, to su te stvari. Kod svih sportiskinja, kod košarkašica koje treniram. Jer želim da postavim stvari onakve kakve jesu. Ja generalno kad pričam, poznata sam po tome. Znači da ne okolišam i da kažem kako je. Znači, izuzetno je svaka žena koja hoće da se bavi vrhunskim sportom, sve to lepo, kao i uvek, kao i svuda, i te, i ta putovanja i sve, ali je i prekomplikovano da živiš jedan život kao i sve ostale devojke, žene. Marina, jeste imali priliku da radite u Francuskoj, imali ste priliku da radite u Turskoj, gde su velike investiranja u ženski sport, i u posljednje vreme ste radili u Kini. Kada bi uporedili način rada koji se praktikuje kod nas i kod njih, konkretno recimo Francuska i Turska za početak, gde su velike razlike? Jel pričamo samo o košarci ili o stvarima sa strane, o ulaganjima i tim? Možemo o svemu. O svemu. Pa znate kako, ajde, nešto što može onako iz mog iskustva sigurno da se kaže, to je da definitivno u našoj zemlji više pažnje posvećujemo tehnici, da su naši, ono, stara naša trenerska škola koja i dalje naravno traje i ima uspeha svuda u svetu, to je da su naši igrači i igračice tehnički dosta ispred svih drugih, hajde da se zadržimo na Evropu, kao što ste i rekli, da je, kažem, iz mog iskustva, eto, Francuska, Turska, mnogo, mnogo više kreacije dozvoljavamo mi treneri našim igračima ovde, tamo je sve mnogo više sistemski, mnogo se više robotizuju igrači i stavljaju neke svoje kaveze. Tako da su to definitivno, eto, neke naše prednosti. Slaba liga domaća, praktično nepostojeća, je nešto što nas, eto, pored tog neučešća na svetskom prvenstvu, nešto što nas ubije kad su u pitanju ova velika takmičenja, jer u toj Francuskoj praktično cela reprezentacija dolazi iz ligi, u Turskoj isto tako. Ako pominjemo njih, možemo pominjemo i sve druge. Poljska, na primjer. Poljska mi uvek upadne u, kao zemlja koja ima izuzetno razvijenu žensku sportsku scenu, na primjer. Mađarska. Da. Mađarska radi jako dobar posao. Jeste. Ja, radi jako dobar posao u posljednjih nekoliko godina. Tako da, e sad onda isto uvek. Nije tu samo, naravno da su pare važne, ali opet ono moje, nisu samo pare važne. Važna je i dobra organizacija, važni su dobri ljudi, ponajvažnije, znači pravi ljudi koji će da vode te klubove, taj ženski sport i ono što je najvažnije, treneri. U prošloj emisiji Aleksandar Džikić je recimo rekao nešto zanimljivo, da je on imao slučaj da u Sloveniji igrač koji je recimo mladi reprezentativac odjednom pusti sve i kaže, pusti košarku, idem da studiram. Da li ste naletali na takve slučaje, jer prisutan manji fanatizam nego što je kod nas? Jeste, definitivno. To ovo što sam rekla malo pre, slučaj vezano za bacanje za loptu. Ne? Da. Zašto bi ona to uradila? Ona u 16 godina ima svoj stan, svoja kola u 80% slučaja. Prosto jer je sistem takav i ona, njoj nije jasno. Zašto će ona glavu sad? Tako je, zašto ona sad mora na glavu da se baci za tu loptu. Tako da, definitivno da jeste, i to je naš plus.
I to je velika, velika stvar za ovu zemlju. Zato kažem, mi smo za sport, a da mi drugi ne zamere, posebno za košarku. Tako da to treba iskoristiti na najbolji mogući način i nema razloga da u zemlji Srbiji ne postoji evroligaš. Zašto? To je nešto što mi već nemamo na ženskom nivou. Dugi niz godina. Dugi niz godina. Dugi niz godina, bio je Hemofarm, ono poslednje što je bilo kao veliko. I region generalno nema. Mislim, bio je Novi Zagreb, bio je Šibenik jedno vreme, ali generalno baš... Partizan igra Eurokup, ovo mi smo igrali. Nije to, zaista nije toliko komplikovano. U principu, mislim da bar tri naša kluba moraju da imaju evropsko takmičenje i na taj način ćemo sasvim sigurno mnogo pomoći reprezentaciji. Znači, da li je to jedan klub, jedan evroligaš i dva učesnika Eurokupa, koje je drugo po kvalitetu takmičenja kad je ženska košarka u pitanju i mi smo se već podigli za godine i godine unapred. A za početak imat ćemo ono, atrakciju u gradu, što Absolut. Se kaže. Mi znamo koliko muškoj košarci znači da imamo jednog evroligaša u zemlji. Tačno, i setite se Partizana i tih godina, 2010. 11. 12. Hala sportova dok sam bila tamo i dok je tu bio i da kažem stub reprezentacije, uvek 4-5 košarkašica, odatle su i krenuli svi uspesi reprezentacije. Jer uvek su te pripreme o kojima pričamo i taj neki najteži deo priprema dolazile su uglavnom igračice iz Partizana i one su iznele, jer su naravno bile u mom sistemu svih godina, one su iznele taj teret i taj sav napor, pa se onda naravno priključe i ove iz inostranstva, a sada su sve u inostranstvu, sada su rasute po celom svetu i mnogo je teško to. Malo pre što smo pričali na tom okupljanju, ali nemamo nigde jednu bazu rada, navika, sistema. Potpuno je drugačije, potpuno je drugačije. Tako da, kažem, za evropsko prvenstvo, neučešće na svetskom prvenstvu, za ovo sad evropsko prvenstvo, neučešće na evropskom prvenstvu i liga, domaća liga, su naše najveće rane. Da bacimo pogled ka drugom kontinentu. Onom... Izvinjam se što prekidam. Jer, eto, u odbojci recimo, ima dosta košarkašica iz domaće ligi. Na širen spisku selektora Terzića. Koliko goda je, naravno, to više nije liga koja je bila pre i tako dalje, ali ne razumem se puno u odbojku, ali kad gledam samo da na mom spisku nema ni jedne, za širi spisak reprezentacije, a da kod kolegi ima 6 ili 7 ili 5 u zavisnosti od akcija koje ima, to bode oči, zar ne? Pa, izuzetno. Ono što sam krenuo da pričam, mi imamo ove godine na širem spisku imamo Anđelu Dugalić koja je NCAA košarkašica. U muškoj košarci je to isto opet, mi imamo već dugu istoriju da naši igrači odlaze u američke sisteme, da se formiraju kroz NCAA. Zoran Radović, Luka Krešić Osić, Luka Pavićević, mnogi drugi, evo Vasilije Pušica se upravo vratio u Partizan. Da li je to nešto što biste mogli preporučiti, mislim, koliko sam ja shvatio, Anđela je rođena tamo, čini mi se, yes. ona, yes. Znači njoj je to prirodni put, ali koliko bi to nešto bilo preporučivo za devojke da odu da se formiraju u američkom sistemu i da okuse njihovu koleđ košarku? Ne toliko koliko je nama prioritet da mi ovde nešto kvalitetno napravimo, ovo što sam, znači nama je za boljitak ženske košarke za dugi niz godina, za 2-3 olimpijska ciklusa, bitno da mi imamo ovde ligu, da mi imamo ovde dobrog trenera ili trenere i da imamo 2-3 jaka kluba i sve ostalo, ne iz Beograda naravno, da se to sve podigne na jedan viši nivo koliko god je to moguće. Znate, ima i onih malicioznih komentara o tome, pa nismo mi u Francuskoj ili Turskoj. Ne, nije novac sve. Rekla sam i malo pre, znači, prosto organizacija, dobri ljudi. I znate šta? Ako pogledamo, ako uđete prosto na Eurobasket i sad spisak košarkašica u inostranstvu, Srpkinje u inostranstvu, gde su sve,
Znate koliko njih bi dotrčalo od ovih naših reprezentativki? Koliko njih bi želelo da igra u svojoj zemlji i da ne ide iz svoje zemlje? I koji igraju za jako mali novac u Mađarskoj, u Poljskoj, u Španiji isto, u Rumuniji. To je bar pa eto, ja lično jednim pozivom bi mogla da vratim 30 igračica. Odmah. Da dođu i da igraju u svoje zemlje u razno raznim klubovima. Tako da je to rešenje. Ne treba tražiti, uopšte to nije problem. Ne treba tražiti nigde dalje. To je pravo rešenje. Ono što je to sa Amerikom, to je moj ogromni projekat sada. I Anđela je prva koja je deo tog mog projekta. S obzirom na nedostatak kvaliteta u domaćoj ligi, ovo o čemu vam pričam, razmišljala sam, kao što sam i razmišljala 2015. pa sam otvorila pokret za budućnost, za naredne godine i žensku košarku, ali imam taj jedan mali prostor dok taj pokret ne poraste, a to je narednih 5-6 godina. E, šta tu? Onda sam razmišljala i čak je išla u Ameriku i videla da postoji ozbiljan broj i u Americi i u Australiji naših igračica koje mogu biti vrlo interesantne reprezentaciji. Potvrda toga je i Anđela Dugalić. Vrlo jednostavno možete da uđete na internet i da pogledate o kakvoj se devojci radi, da pogledate njen lični scouting na Google-u. I jako srećno me čini što nije jedina i što smo već u procesu sa 4-5 drugih košarkašica, jer je tu samo važno da one na vreme odluče da igraju za Srbiju, da uzmu pasoše pre 16. godine da bi mogli da se takmiče za našu zemlju. Mi svi znamo kolika je želja te dece da igraju za našu zemlju i da je to njima, kad im javiš da su potencijalni kandidati za reprezentaciju Srbije, to je opšti plač u celoj kući, cele familije. Tako da to je nešto što bar ja uvek ću ceniti u svakom trenutku i jako me raduje što idemo u tom pravcu. A drugi deo američke ženske košarke, to je profesionalni nivo WNBA, mi smo imali igračice tamo, a šta vi mislite o tom takmičenju, kako vam ono izgleda sada? Pa mislim da dobro, sve većina tih igračica mi se znamo iz Evrope ili evo iz Kine. Mislim, WNBA je, za one koji ne znam da pojasnimo, sezonsko takmičenje, tako reći, većina igračica odradi leto u Americi pa onda nastavi. Jeste, odrade leto u Americi, onda u oktobru dolaze u Evropu ili u Kinu, jer je totalno drugi raspored. Ove WNBA je preko leta. Tako da većinu tih igračica znam, dosta njih sam i trenirala. WNBA je za respekt, svaka naša, pozdravljamo odluku naše košarkašica da odu tamo, da vide, to ogromno iskustvo u svakom slučaju. I svakako da ću, verujem da ću u jednom momentu otići i ja, međutim, s obzirom na ovo, na klubske obaveze i naravno da je moje leto reprezentacija i da je Srbija prioritet, u nekom momentu ću otići u WNBA i mislim da jednostavno treba da je veliko iskustvo, da treba da se doživi kogod može. Šta bi vam bio veći izazov, rad u WNBA-u ili rad u nekom od onih ruskih superklubova kao što je recimo Jekaterinburg ili tako nešto, koje svake godine imaju fantastične budžete i pretenduju na Euroligu? Pa znate kako, s obzirom na, ja moram tako da kažem, da nažalost da je evropska košarka, na kraju krajeva i mene lično, da mnogo privlače neki projekat u Evropi, ne bi bilo u Kini sad. Evropa je dosta pala. Bojim se da će u naredne 2-3 godine Azija sve da ponese. Jer vidite ovako, od sledeće godine 19 klubova u Kini ima, u ženskoj ligi Kine.
Pričala bih malo na tu temu da ljudi shvate, ali sasvim sigurno ljudi nemaju predstave šta je ženska košarka u Kini. To su pune arene, NBA arene. Vidjet ćemo sada, znači u svim ovim halama oko, da ćemo da. pratiti svetsko prvenstvo, to su iste hale gde se igra i ženska košarka. Te hale su uglavnom pune. I zaista vlada jedan, to je zaista jedan ozbiljan, ozbiljan nivo košarke. Svaka ekipa po dosadašnjim pravilima ženskoj, muškoj košarci su dva stranca, u ženskoj košarci još uvek jedan stranac. Jer isto pravilo da mora da odsedi jednu četvrtinu ili kao u muškoj? Ne, kineskoj. Mora da odsedi samo protiv jednog vojnog tima. Aha, gde su njihove... To je baji beše. Je baji, da, bravo, bravo, odlično znanje. Znači samo protiv njih, inače na svim utakmicama stranac normalno, to je strankinja normalna igra. Naredne sezone 19 klubova, oni uzimaju samo 19 najboljih igračica iz WNBA. Znači, statistika, prosto, matematički. Da. 19, to. Jeste, 19 najboljih i to je to. Ono što je interesantno je da su im se sad malo vidici otvorili, ja pokušavam to da menjam, da tu opet uđu i evropski igrači. A i lično pokušavam da napravim da bude dve, kao i u muškoj košarci, dva stranca. I sad, na konto evropske košarke, samo zamislite da u 19 klubova puta dva. Da. To će biti veliki udarac za žensku košarku u Evropi, a dobro znamo kakvi su Kinezi. Da kad nešto naume, to i urade. Ono što je meni isto fascinantno je da u Aziji postoji, mislim generalno, ajde da kažem, u zemljama Azijske federacije, tu računam i Australiju, postoji dosta ravnopravan medijski tretman između televizijskih prenosa muške i ženske košarke. Ja znam, u Koreji imaju onaj WKBL, yes. KBL, oni idu back to back. CCTV, jeste. Yes. Znači, sve je tako. I Azija definitivno, i kogod je bio tamo i radio, i od naših trenera i sportista, na kraju krajeva, mislim, okrećemo se ka tamo skroz, tamo su zaista... nije to novac, jeste novac, jeste njihovo ulaganje, ali radi se o uslovima za rad, radi se o jednom potpuno drugačijem mentalitetu koji je u mnogim stvarima ta njihova, naravno, vojnička disciplina dosta slična nama i onim pravim našoj školi trenerskoj i tako dalje, tako dalje. Znači, i sve te stvari okolo, jednostavno nakon, eto, i Evrolige u Evropi, sa Galatasarajem i punajače lige kada je ženska košarka u pitanju Francuske, da li bi opet trenirala, naravno, u Evropi, ne isključujem ništa, ali ogromne su prednosti u Aziji. Ogromne. I u Kini, i u Japanu, i u Koreji. Recimo, koju ste pomenuli, Australija, da ne pričamo, ženska košarka je tamo. Filipini, takođe. Jeste, Filipini, da, ne zaboravim neko. Marina, za kraj, ono što bih vas volao pitati je, imali smo, pomenuli ste slučajeve ženskih pomoćnih trenera u NBA-u, znači Nancy Lieberman, Becky Hammon, a u Euroligi stigli smo do ženskih sudija. Da li je vreme da možda Euroligaši ili generalno klubovi u muškoj konkurenciji počnu da razmišljaju o ženskim trenerima? Nema razloga da tako ne bude. Jednostavno, to su one sada pitanja, zbog čega ne? Ajde vi meni recite zašto ne. Na, zbog, mislim, jedini razlog koji ja mogu da vidim... Recite mi validan razlog. A validan razlog ne mogu da vidim. Jedino što mogu da kažem su neki uvreženi stereotipi da vas, ono, ne znam, 12 muškaraca ne bi slušalo, ili tako, neku glupost. Ali kažem, to su stereotipi, ja ne mogu verujte, da vam validan razlog. Upravo to, verujte. Mislim, knjige su iste i za vas i za njih. Jeste, i košarka iste igre. I obuće isto visoki teren. Verujte mi, eto, smem malo da pričam o tome, jer sam jednu sezonu vodila i muški klub, i to ne dečake male, već da. U košarkaškom klubu ušće seniorsku ekipu. Gde mi je neuporedivo lakše bilo da radim nego sa ženama, ono što ističem stalno. I znate kako, možda nema dovoljno kod nas još uvek tih predavanja i nekih na tu temu, ali je to sve češće u inostranstvu.
i svako ko je rukovodio sa 12 ili 15 žena zna o čemu pričam, bilo koji direktor, predsednik. Tako da, baš je stereotip, da. I nema, ja ne vidim razlog da se to ne desi. Mislim da je ključ u znanju, da je to stavka broj 1, u autoritetu, samim tim, pošto imaš znanje, imaš i autoritet, naravno, o ljudskim kvalitetima, o nekom poštenju i poverenju igrača, to jest koliko su oni, ili igračica, koliko su oni spremni da se založe za svog trenera. Marina, hvala puno na gostovanju i želim vam puno sreće na Evropskom prvenstvu i u daljem tome. Hvala i vam.